Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Kao što vidite, danas ćemo praviti, nešto se desilo s onim spavom, već uništeni sam nešto odjednom i ja ću to popraviti tako što sam napravio još jedan novi server. Znate, dođite u 3:30 ili u 4. U 3:30, mislim sad će biti do 3:30 otvoren server, a u 3:30 uđete vi. Zašto? Ja ću praviti spawn tek sad u 3:30, rano jutro. Da, i novi IP, poslaću vam IP, čeka se dosta na red, poslaću vam IP u deskripciji, ne u deskripciji, zašto pravim server, još ne znam IP, sam požulio. U komentarima će vam biti link tog IP-a, pa vidimo se na serveru. Ja ću se slikat pa ću staviti na Facebook to server i IP sve. A i u komentarima ću staviti IP. Ljudi, to je bilo to. Vidimo se u sljedećem videu i vidimo se na serveru. Pozdrav!